Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Trojan Đorđević. Zoran Đorđević. Trojan Đorđević, da. A interesantno ime. A to je rođeni brat? Da, rođeni brat. Vi niste Trojan? Zoran i Trojan. Jeste. Za vas sam čuo da ste među retkima u Berelosu koji čuvaju stoku i pa ne, pravi su poljoprivrednici. U ovom selu, znači, to je na izmaku. Što se tiče krava, to smo mi koji smo zadnji, koji smo ostali, koji smo, recimo, odlučili da nešto povećamo. Bravo. Da ubacimo neko grlo više da bude. I uspeli smo neku cifru da stignemo do 40 grla sa junicom. Svaka čast. A gde su? Jel možemo snimati to? Pa jedna su nam gore na ispašu, tu iznad sela. Lepo je gore da se izađe, da se snimi. Jeste, ali sad će kiša. To je to. Dobro. Što su? Mora da izađe to snimiti. Aha. To je lepo gore da se snimi, da se vidi. Doći ja drugom prilikom. A kažete mi, ja sam rekao malo pre koja mi je tema. Hoće li mladi da idu vašim stopama ili neće? Pa vrlo redko u ovom selu, to je kraj, znači mi smo zadnja generacija, zadnji izdanci koji recimo su odlučili da krenu tim stopama, da se bave stočarstvom, poljoprivredom i tako. Imate li registrovano gazdinstvo, je li tako? Da, registrovano gazdinstvo. Grad daje povremeno subvencije, daje neke? Pa da, dobije, da. A šta od države? Ima li nešto od države? Pa imaju države nešto, recimo ga one krave koje imamo, koje su u Matičine, koja su znači podlegla ovaj HASAP, taj broj koji on ode da bi dobio umatičenje i one podležu po tim subvencijama za koje dobijamo znači tu pomoć, na neka vrsta pomoći. Koliko imate hektara zemlje? Mislim, pitam, imate li dovoljno hektara, ne morate da mi kažete koliko, da bi mogli da radite. Pa, uzimamo dosta zemljišta u zakup. Kažu da zemlja propada ovde. Pa, u ovom delu dole, kraj, recimo ga, ispod sela, tu se gotovo sve obrađuje, dok gore, iznad sela, to je lepo mesto, ovo je ranije, to zemljište, Rugovac, kako ga mi zovemo, ravnjalo se nekad po rodu sa ovim dole što je u podnožju to polje što je. Međutim, gore ništa se više ne obrađuje. Mi smo pokušali nešto da pokrenemo gore, da sadimo. Međutim, pošto je to manje površine su, pa onda sa svih strana divljač što kad bude u završnu fazu, kad treba, na primjer, da prikupimo to, onda vrše, znači... Radite vi, brat, zajedno? Zajedno radimo. Ajde, čujemo starijeg brata. Redak Ja sam mlađi. A, mlađi brat? Da. A, bravo. Redak je primjer da ovako braća sarađuju lepo da hoće da rade. Pa jeste, tačno je to, ali ima pojedinci koji bi voleli da ne sarađujem. Znači, to je kod nas moderno, tako da... To je to. Radimo koliko se može. Koliko traje radni dan? Kad ustajete? Pa radni dan traje 24 sata non stop. Radni dan traje dok se ne završi, dok se poslovi ne završi. Pa možda malo na izgled izgleda smešno, ali počeli smo da spavamo i na njivu. Da, to je tačno. Ajmo, šta sve radite? Imate njivu, imate kukuruz? Pšenica, to je već pokupljeno i tako. Da. E sad sve to vi koristite za prehranu, je li tako? Da, sve se to koristi za prehranu i tako. Žitarica najviše, tu možete da snimite malo. E sad ono što se pitaju poljoprivrednici, na zapadu su to farmeri i vi trebujete ponosni da radite pošten posao. Ja izuzetno poštujem i cenim ljude koji žive na selu, to sam već rekao po stoti put. Seljak je pošten, skroman i vredan čovjek. Mi iz grada treba se zamislimo za mnoge stvari. Koja je proizvodnja? Kad završite, znači u tom krugu je mleko proizvod, je li tako? Jeste, mleko proizvod. I šta sa mlekom? Mleko, naravno, i meso, to što se da... Teladi to, tako da, junice. A gde predajete mleko? Mleko predajemo sad trenutno... Delfi. Otkupljivači.
Otkupljivače, jeste zadovoljni da ih ne hvalimo, da ih ne reklamiramo? Da, sad ja sam rekao, jesam, može se tako s tom cenom. Jeste zadovoljni kako vas prati? Ima li država da nešto nagradi? Pa da, to su subvencije koje idu u redovitim. Jer može država ipak više? Jer bi bilo više mladi kao vi da je... Kako ostaje nama, mi se još borimo, ali za to toliko i mladih nema da se odluče na taj rad. Znači, treba da ostane nešto i za mlade, da ostane, da se izađe, da se prođe malo, da se... Ma ne, ali mladi hoće provode, hoće li da rade? Pa ima pojedinice, evo kao ovaj dečko ovde što... Imamo mladog čoveka, to nam je kumše koje sam ja krstio. I on hoće da radi. Hoće da radi. Redak primjer, evo da ga snimimo, mladog čoveka koji hoće da radi. Još jedan primjer. Neće. Dobro, imate li decu, sinove? Čerka mu isto agronoma, isto završila. Dve čerke, ja imam dve čerke, tako... Borazir ima isto dve čerke, dve su udate, dve nisu. Hoće li da radi? A zetovi? Pa hoće, pa i zetovi. Dođu zetovi samo kad treba da pokupe. Pa znaš šta, noge su si slomili. Mladi zbriši to, ne moji, šalim se. Dajmo generalno, može se živjeti od ovoga da damo savjet? Može, može recimo ga, ako imaju opšte uslove, ono, pozitivno koje je, na primjer, da se nekako pomogne u startu čoveku da sagradi, recimo ga, da ima... Da mu država da neki kredit. Da ima adekvatan plac, da ima adekvatnu zgradu i da može, recimo ga, s ovim mehanizacijom, sad što imamo postojeći, konkretno pričam ovde kod mene, mehanizaciju što imamo. Ulažete u mehanizaciju, bez toga ne može? Da, bez mehanizaciju ne može. Recimo ga, pre neku godinu smo kupili novu rakovicu, da potpomogne su ovi dva radimo, ona je treća tu koja prati da bi mogli da se savladaju ti poljoprivredni poslovi. Braća dele sve okej? Pa da, sve okej do sada. Jeste tu u ovoj kući svi ili? Ja sam dole, brat je ovde. Svaka čast, bravo. A ovo, kuca mirno, neće da pravi problem. Ne. Ovo je traktor, ovo drugo kako se zove? To je balirka, još jedan traktor. Treći je tamo gde su krave. Bravo. A kuca kako se zove? Kuca? Kuca, jesi mirna, dobro. Svaka čast. E sad još na kraju samo da mi kažete kako se zovete. Ja sam Zoran Đorđević. Još jednom da ponovimo, Zoran, a on je Trojan. Trojan, da. Svaka vam čast. E, ovo treba da se dođe da se vidi. Meni je drago što sam vas upoznao. Svaka vam čast. Evo ruka. Lepo je, recimo, kad izađemo gore i kad pustimo nu stoku. Obećavam kad bude sunčano i lepo vreme, idemo gore. Da se snimi to, da se vidi kako to lepo izgleda, kako je to... Obećavam da ćemo da idemo. Samo jeste, kod mladih treba, recimo, ga ako... Ostane malo više profita, da ostane malo više para, jedno drugo, možda se neko i odluči da krene tim stopama. Eto, a dajte poruku mladima. Svim mladima koji jednostavno... Ako imaju zemlju i volju i snagu, a nemaju posao? Nemaju posao, ne mogu da nađu posao, ipak je bolje ovim da se bave nego, recimo ga... A ova lepa devojčica što drži telefon? To mi je ćerka. Jel ona pomaže malo? Pa, pomaži kad bude, kad... Jel pomažeš, devojčica? Aha. Dođi ovamo, ajde. Dođi ovamo. Dođi, dođi. Vladimir Durković, bravo. Jel igraš futbol? Ne. Dobro. Hvala vam puno. Izvolite na kafu. Ništa, idemo. Ajde. Žurimo, nema kafa. Nešao. Kad se radi, nema. Kombaj, tamo i krave snimi i tu ti blizu. A gdje su krave? Imamo tu jednu. E, ajde. Malo samo to nas... Dečko, koliko godina imaš? Neće da se snima. Gdje su krave? Evo, vam ajde kombaj. Ajde da snimimo krave. Što nećeš? A i kombajn? Da. Svaka čast. Bravo. Ajde. Ne, krave su mi tamo. A vodim te ovde kod ovce da snimiš, isto imamo i ovce. Ajde. Ali, znači, tamo moraš, pošto to sam izbacio, ta grla su celo leto bila tu, pa ne moraš sad da snimiš ovo baš. Evo, ovo je dovoljno. Evo i koze. Dakle, nema veze. Primitivno za ograd, evo to razumijem. Ma, uopšte nije problem, važno da ide proizvodnja. Tu su koze.
Ima i jagnja tu, to su, koja su ostavljena za... A evo ih jagnja do vam. Da, to. Gde si ti? Ja mogu da ja izbacim ovo... Pa ne, svi... vidim, ovo vidi fino, gledaj, koliko ih ima ovde? 18 komada, 16 u stvari, dva komada sam oterao tamo gde su mi ovce ne ispaš. Odlično, to je gotovo, više ne može da se kolju. Gde ste kozice, koliko ih ima? Ovo je mlado. Tri komada ima i ovo malo. Jel prodajete mleko ovako, u široku? Ne, od ovce ne, to se siri, znači... Aha, pravite sir? Pravimo sir. I gde dajete sir? Ne, to je, pošto još smo u razvoju, ranije smo se bavili čisto onako, znači ovce smo imali oko 100 komada dok mi je bio Ćale živ, dok mi je roditelj bio živ, imali smo 100 ovce. I onda smo to umeđu vremenu... A šta sa ovim sirom sad? Pa ovaj sir to je samo za naše potrebe. Za vaše potrebe. To pošto imamo malu još proizvodnju oko tih ovaca, još mali broj imamo. Koliko ima koza? Tri komada imamo. Dobro, bit će ih više. Ajmo da vidimo krave. Tako da. Svaka čast. Ko ne radi, taj ne može ni da napravi ništa. Samo što recimo da još smo, nemamo te adekvatne zgrade. Nismo, pošto smo dosta ulagali sami... Pa ne može, jedno po jedno. Mehanizaciju samo bez tih subvencija, bez tih... Prvo, da sve smo sami prvo tako, mehanizacija, pa onda korak po korak. Da. Ovo ladno. Ladno, sa šta radi? Ma ja sam pošao na džemper sam. Evo ja sam od nekada jako učio. Gde su krave? Evo tu. Evo. Ovo je gornji deo Berilovca, kako zovete ovo? Da, gornji deo. A ovo šta je? Ova kuća? Zadružni dom. To je zadružni dom? Da. Koji je propao? Ama nije. A? Na tome sve u funkciju kako... A katanac? Pa katanac dole, tu je disko, gore ti je. A, tu je disko? Da, gore, sad stavci. A, znači... Evo ti gore, se pogledaj, propadlo, ajde. Pogledaj gore, propadlo li. Zabava za mlade. Celu noć je, baj. Evo to završavamo, isto taj dom. Zoki. Mladi hoće da se zabavljaju, a za posao? Pa, slavno su odlučili za to što treba, ipak znači treba... Tanko. Evo ih, to je vaš. Na neki način da... Još znači, jedan da traktor? Da. To je to. Ovo je srdačan pozdrav. Koja je to vrsta? A imamo tu u većem broju simental rasa. Koliko ih ima? Imamo crni holštajn, imamo 4-5 komada. Imamo gore na ispašu, sad smo stavili 2-3 komada na ispašu. I imamo znači mešane njih 4-5 za koje smo odbijeni, ne možemo da dobijemo subvencije zato što su mešane izmjene, to je od cimentali. One daju više mleko ili meso, kako je to? Ove frizerska rasa, one su samo za mleko, one mleko daju, a inače kombinovara, recimo kao što je ova, ona ima i mleko i meso. Ima li neko tele? Imamo i teliče, evo do. Ona su odvojene. Ide li prodaje? Za prodaju, da. Ide prodaja, post dolazi. Možemo da se pogodimo? Može. Ajde, diksim. Evo, to je isto, recimo ga, to je ta mešana, znači i ta, one su dobijene od frizerske rase i simental rase. Živjeli srećno?